Obrasci ponašanja u životu lako se sele na internet, pa i oni loši. Pretnje, ogovaranja, verbalni napadi i namerno isključivanje iz grupe premestili su se na društvene mreže. To se čini računarima, smartfonima i tabletima, a oblici nasilja su zlonamerni SMS-ovi ili mailovi, širenje glasina, razmena ponižavajućih fotografija ili videoklipova. Nasilju su najpodložniji mladi. To se zove vršnjačko nasilje. Mislim da su ove ranije generacije bile više organski povezane. Tako da jeste i onda je bilo nasilja, ali ne u toj meri. Jer deca su u procesu socijalizacije i oni u prvom, drugom razredu još nisu dovoljno socijalizovani i onda razred nije razred. Znači nije jedna organizovana grupa koja funkcioniše, nego su tu neke borbe za pozicije koje jači, ko statuse i tako dalje. A onda kada se usklade, onda je to jedna grupa, prijateljska grupa koja pomaže i solidarna jedna drugima. Međutim, današnji razredi, ja mislim da nisu takvi, da su mnogo više individualistički, da je manje solidarnosti i to vidimo kad se nešto desi, ovi drugi umesto pomognu, zaustave, oni snimaju i tako dalje. U pubertetu su deci od roditelja važniji vršnjaci. Ako ih oni prihvate, lakše će prihvatiti sami sebe kad odrastu. Prema rezultatima istraživanja Američkog centra za cyberbullying, više od trećine tinejdžera je priznalo da su bili žrtve elektronskog nasilja. Najčešće su to uvredljivi komentari i ogovaranje. 17% učenika priznalo je da su makar jednom učestvovali u digitalnom nasilju nad nekim drugim. Žrtve nasilja neretko ne razmišljaju šta stavljaju na internet. Ono što se nekad dešavalo u životu, to je bilo, da kažem tako, privatno. Međutim, ako vi danas nešto stavite na socijalnu mrežu, to je globalno. To ne samo da je javno, da, ne znam, svi ljudi znaju, nego svako ko je na socijalnoj mreži u ovom svetu može to da pogleda. I onda je sad taj, recimo, sram žrtve, globalni sram, da ga tako nazovem. Jer ona ne zna ko je to sve video, šta ljudi misle o njoj, i to su mnogo veće drame i u tom smislu je toksičnije. Kada se emituju snimci fizičkog nasilja, veoma često su na njima vršnjaci koji ne preduzimaju ništa da pomognu žrtvi. Mislim da je to nereagovanje ide iz nemoći i iz jednog verovanja da je nemoguće pomoći ili nemanja poverenja da ljudi mogu nešto da urade i da promene. I onda govorimo o nečemu što zaista predstavlja društveni fenomen, ne samo individualni, nego i društveni fenomen. U stvari dolazimo opet da je porodica centralno mesto gde treba da se edukuju deca. Da li je normalno da se objavljuje nasilan sadržaj ili je okej da se objavljuje sadržaj koji nije nasilan. I tu sad, ovo je samo posledica nečega što se nosi iz kuće. Ako ti imaš u školi, u razredu nekog ko vrši vršnjačko nasilje, ovo je samo njemu još dodatan motiv da to proširi. Veoma je verovatno da će deca koje su žrtve početi da konzumiraju droge ili alkohol, izbegavaju školu, dobijaju lošije ocene i imaju niže samopouzdanje. Internet maltretiranje može biti i gore od običnog, može da traje 24 sata dnevno. Ponekad deca od nasilja beže upravo na internet. Deca koja su zlostavljena i koja nemaju dobru komunikaciju s roditeljima, pa se možda ni ne obraćaju roditeljima za zaštitu, mogu da traže na internetu neku vrstu zaštite ili neku vrstu savetnika, uključuju se u različite forume, diskutuju i traže pomoć. Ili se jednostavno zbog socijalne izolacije, zbog toga što trpe usled zlostavljanja, depresivni su, tužni, uplašeni i tako dalje, mogu se negde okrenuti, izolovati, pa onda ostaje internet kao jedino sredstvo komunikacije sa svetom. Imamo i te slučajeve samoubistava mladih ljudi koji su doživjeli neku sramotu, pa sad ne mogu da žive sa tom sramotom, ili ih neko sistematično maltretira, neka grupa i tako dalje, pa onda izvrše samoubistvo, pa se pojavio taj izraz bulicid kao posebna vrsta samoubistva. Znači, to su sve opasnosti i na neki način ta neka socijalna dinamika koja postoji u realnom životu se prenosi i na socijalne mreže. Nasilnici su skoro uvek žrtve digitalnog nasilja. Možda se svete, nesigurni su, ne razumeju posledice svojih dela ili na njih drugi vršnjaci vrše pritisak. Ponekad misle da će tako postati popularni, ali veruju i da će ostati anonimni, iako je danas lako proveriti IP adresu i otkriti zlostavljača. Ti ljudi koji proganjaju neko, koji napadaju, oni misle da čine dobro delo. Znači, u njihovim glavama oni u stvari proganjaju progonioca. Znači, taj neko je, recimo, nešto izjavio, radio i tako dalje,
i na osnovu toga su oni zaključili da on ili je štetan, pa ga treba napadati, ili je bezvredan, znači ili prezir ili mržnja, i onda oni u stvari, oni misle da su oni, čak imate izraz socijalni ratnik. Najveći problem sa kojim se suočava svaki roditelj je kako da priđe detetu koje trpi digitalno nasilje. Treba vidjeti kako je dete to shvatilo, znači šta to njemu znači i koliko je to njemu važno. I deca i mladi često katastrofiraju, znači od toga pretvaraju katastrofe i tako dalje. A u stvari šta se desilo? Neko tamo je o tebi rekao nešto ružno, pa šta? Znači, jesi ti takav, jel ti misliš? Pa ja nisam takav, neko će misliti, pa ko će misliti, pa možda neko tamo, a ko neće misliti, pa neće misliti ovi koji me poznaju, pa šta te briga za ove i tako dalje. Znači, pomažemo mladim ljudima da svare takve situacije i ustupamo im našu odraslu logiku, znanje i tako dalje, kako bi oni pripisali pravo značenje i pravu važnost tome što se desilo, odnosno kako bi se smanjili važnost i samim tim smanjili traumu. Još jedan važan razgovor roditelja i deteta je onaj o etici u sajber svetu, ponašanju na internetu i posledicama. Da se objasni kako šala postaje uvreda ili nasilje i da ne treba prosleđivati tuđe uvredljive poruke. Ako je i samo dete žrtva internet nasilja, podrška roditelja je neprocenjiva.